Strašna reč današnjih dana, ta Rusija, skoro isto kao i Srbija. Rusija ili Srbija, svima je kiselo, nekako, jel, ni Srbija nije to što bismo mi hteli, a ni Rusija nije to što bismo mi hteli, jel. Samo su valjda Sjedinjene Američke Države to što bismo mi hteli, jel. Sjedinjene Američke Države. Nikad gore. Niko neće čita. Niko ne može da nađe mesto. Niko neće da priča o tome. Kako je teško zaraditi 2.500 dolara i živeti čitav mesec. Jel? Bills or food? A u Britaniji eat or hit. I sada mi pričamo o toj strašnoj Rusiji, jel? Ljudi koji leba nemaju da jedu, a predstavljaju se kao da su gospodari sveta, nam govore da je najvažnije da porazimo tu Rusiju. Stvarno je sramotno koliko je lako da se svi gnjide skupe oko lava koji je možda posrnuo. Iako možda nije posrnuo, jel? Ili su oni zamislili da je posrnuo. Pa se skupili kao lešinari, jel? Dajte Rusiju i Srbiju da ukinemo, dosta više te Srbije. U Rusiji ništa ne valja, u Srbiji ništa ne valja. Nigde mi koji se branimo ništa ne valja. Samo valja kod onih koji nas napadaju. Ne osjećamo li se glupo kad slušamo tako nešto? Jel? Ne pomišljamo li da je to, da nas to neko ubeđuje, da je crno-belo, belo-crno, jel da? Dođu svi ovi stranci ovde u Beograd i kažu, ja što je zanimljivo, kaže, pa ovde možda hodaš u 3 ujutru, da te niko ne bije, da te niko ne preti, jel da? To što nema nigde na svetu, jel da? Prosto je ružno pljuvati Srbiju, jel da? Šta god Srbija danas bila, u kakvoj god situaciji bila, ucenjena, neucenjena, sa predlogom za pregovore ili s inicijativom ili sa ultimatumom, kako god ko hoće. Jel tako? I onda da nas ucenjuju. To je tako normalno. Neće to moći tako da se odvija dugo. Sva je sreća, pa je dinamika svetskih događanja ubrzana i bit će još više ubrzana. Mnogo više nego što neko očekuje u ovom trenutku. Oni očekuju da jači tlači, da je to merilo stvarnosti, pa ako jači tlači, da ja budem sa onim koji je jači, da sačuvam svoje smrdljivo dupe i da ne stradam. Jer ja samo mogu da pričam o idealima, nisam lud valjda da ih se pridržavam, ni slučajno, jel? Nikada Rusija neće ispuniti naše očekivanja. Nije dovoljno dobro. Naše očekivanja će da ispuni američki san. Mi ćemo da odemo i u fucking Amsterdam, da peremo sudove i tamo ćemo trpimo i kažemo, ne, to je bolje nego u Srbiji. Zato što Srbiju možeš da pošalješ poruku, ja mene u Amsterdamu drogiram se i zajebavam ovde, baš je sve slobodno i super, ili kako da ne. Neka probaj bilo ko da ode u Amster. Da, stvarno je ta Srbija loša, jel da? Ima lošeg predsednika, ima lošu vladu, ima loš narod, svi mi smo skupa loši i ne osjećamo da treba da budemo bolji, što je naša greška, ali stvarno ta Srbija 5 para ne vredi, kao što ne vredi ni Rusija. Naravno, trebalo bi pustiti velikog pavijana da dođe i da nam uvodi zakone, da nas kinji, tlači i da nas uništava, kao što namerava, ali to neće moći. Samo je malo kasno za to. Čomski je pisao knjigu Godina 501. Godina 501. je prošla i oni više nisu najjači.
Ne može se biti više najjači. Zato ima logičkih razloga koji se tiču nekih fizičkih pretpostavki kao što je nuklearni rat. Jel? U svim ostalim elementima dajte, izvolite, napadnite i možete napadnite na Rusiju. Ja bih volao da nas Nemačka i Francuska napadnu, da napadnu Srbiju. Da vide kako bi same Nemačka i Francuska prošle bez Avaksa i ostalih stvari ovde u Srbiji. Dakle, vrlo bismo brzo došli do računa. I ko je veći heroj i ko bi pobedio. Samo ostavite Amerikance, pustite ih da se bore sa Rusima. Ali vi Nemci, Francuzi, Britanci, slobodno dođite. Evo vidimo, Max Blumenthal je objavio važnu vest. To je da ovih dana se planira plasiranje jedinice nivoa između čete i bataljona, otprilike, za psihološki rat u Srbiji. To verovatno nije čitav plan. Zanimljivo. Vest je zanimljiva jer siva zona donosi vesti bez greške. Dakle, neko će doći i kazat će da ništa, idemo dalje, jer sve je kao i normalno, osim što se u ovom trenutku, dakle, dalje priprema jedna psihološka operacija prema Srbiji koja je radila, kao što znamo, 99. 2000. Koja je dovela do velike žutih promjena i tako dalje. I sada se ta ista sila, dakle, angažuje da skinemo ovog tiranina, nazovi predsjednika. Doći će Englezi da nam pomognu da se mi lišimo ove bede od tiranije koje imamo. Pa će Englezi da nam pomognu, a nas ne interesuje ništa drugo osim Srbije, ali možemo da primimo Engleze, jel da? Te Engleze koji će upravo da osnuju ovu jedinicu, za šta? Za neko dobro Srbije, za pomoć patriotskim organizacijama, jel tako? Tragedija situacije u kojoj se nalazimo jeste da je da mnogi ne vide o tome da kraj dolazi veoma brzo ovome što se događa. I ako se to ne dogodi u narednih 10 godina, a veliki Vladimir Vladimirović kaže da će to biti u narednih 10 godina, da se potpuno dakle promeni svetski sistem i da se sistem vrednosti koji je zavladao, naročito ovde među Srbima, među nama, da jače tlači, da može svako svakog da maltretira ukoliko je on jači. Da celo stanovništvo ekstremizujemo, da svako mora da može da se brani. Kao da smo Leninova država, da svako treba da bude naoružan. Tako da smo i naoruženi narod. Kako inače protiv Skotova koji su spremni da vas napadnu, ma gde da se nalazite, bilo u vožnji, bilo u restoranu, bilo na bilo kom mestu na kome se nalazite, to je ovaj unutarnji teror gde kad mi kažemo kako je Beograd siguran i tako dalje, on je siguran do jedne mere i samo do jedne granice koja definiše naše slobodno ponašanje. Pa ne, stvarno, mislim, možda je to najgore u Srbiji. To je vjerovatno najtragičnija stvar, ali to je situacija koja, koliko god mi, ljudi koji smo mirnodopski, koji ne volimo fizičko razračunavanje, ove neurotične ludake, kako da kažemo, psihopate, koji danas poprilično vladaju našim javnim životom, ne mislim na politiku, koliko mislim na takozvani život u kome imamo šefove, silnike, ubice i tako dalje. To je sve naravno loše, jel? Ali to je učinak, u Srbiji je to učinak onoga što je realnost. A to je da je Srbija napadnuta ne sada, nego pre 33 godine, pre 35 godina i tako dalje, 87. tamo, kad je Milošević propustio
da Kosovu oduzme takozvanu autonomiju, jel? kao da je postojao bilo koji razlog, kada je propustio da kaže, isto kao što je neko drugi govorio, ko ima dokumenta, on je Srbin u stvari, ako nije Srbin, izvolite, imate alternativnu zemlju. Kao što to važi u Francuskoj, recimo, znate, ako u Francuskoj su svi oni koji imaju državljanstvo, oni su Francuzi. Kao što je nekakav monstrum je iz Bugarske, nekakav Todor Živkov, rekao, to je isto Turcima, pa je 3 miliona Turaka otišlo za Tursku, koji sad pokušavaju da se vrate, pa se nešto hvale, pa tako dalje, ali u Bugarskoj su svi Bugari. Ili neće živeti u Bugarskoj. Tako i ovde, mi se ne nalazimo u istoj poziciji. Mi se nalazimo u poziciji iza gvozdene zavese, koje bismo mi da probijemo ili koje nas guši i davi. Te u situaciji da smo prinuđeni da se nalazimo iza gvozdene zavese, vidimo da to nije poslednja stvar koja se dešava. Ipak iza te gvozdene zavese, koje razume od Grčke preko celog Crnog mora, oko Bugarske, Bosne i Hercegovine, naročito Hrvatske i tako dalje, nastavlja u okruženje, jel? Mi ćemo tu da se nalazimo i sada je pitanje ko treba da probije to, da li mi možemo to da probijemo s polja ili ne možemo da probijemo. Da li je u stvari Srbija već pacifikovana? To neko veruje, sigurno. Barem ovi elementi koji su do 12. neposredno vladali, a posle toga više ili manje posredno, jel? Bilo kako bilo, nama sledi ono što nam sledi, a to je velika borba. Mi to možemo da ne želimo, možemo da želimo, ili bilo kako, samo nemojmo verovati da će sve stvari u svetu da se dogode u vreme našeg opstojanja na planeti. Borba za Kosovo verovatno neće potrebati toliko dugo, mislim, bar neće više od tih 10 godina. I tih 10 godina je u stvari veoma važno, jer će se tada sve vrlo bitno definisati. Zato je važno da narednih 10 godina nekako probijemo tu zavesu. Evo, tragično je da je da tu zavesu drže naša braća zapadni Sloveni, pa poneki istočni kao Bugari i Rumuni. Rumuni koji sebe i ne vide kao Slovenima, nego valjda neke pseudo-Romane, mislim. Bugari bar nemaju takve iluzije. Grci! Ta, zaista, mislim, posle svega možda Grke treba ipak uništiti. To je stvarno jedna trgovinska nacija koja bi mogla dušu da proda za šta? Za još malo odbrambene moći nekog drugoga ko bi štitio Grčku. Oh, kakva Atina. Kakva Atina. Potpuno jedna trgovačka zemlja koja se u stvari bori za preživljavanje. Ne, vratimo se na to. Sve loše u Srbiji. U Srbiji je naravno sve loše jer mi nikada nismo zadovoljni, pošto mi Srbi naravno imamo velike planove za sebe, ali eto, metaju nas okolnosti, te mi nikako da uspemo ono što, zašto smo inače kvalifikovani, nego su nas više okolnosti sprečile, ali osim u državnom smislu, u ličnom smislu, to je uglavnom bolest ljudi bez priznanja, to jest ljudi koji se nisu ostvarili. Oni postoje u svakom društvu, bez obzira da li je ono autoritarno, bez obzira da li je ono demokratsko, a ne treba poistovećivati autoritarno sa istočnim, niti demokratsko sa zapadnim. Takvih ljudi ima mnogo. Ja bih ipak podsjetio da makar koliko malo postoje Chelsea Manning, postoji Julian Assange, postoji Thomas Drake, postoji John Kiriakou. Još nekim ljudi koji su čak i tamo, jel?
makakvi oni bili roboti na zapadu, ipak digli svoj glas u ime onog zdravog razuma koji je nekada pozivao na zdrav razum, a ne kao zdrav razum koji je na neki način kastriran i uronjen u pseudoracionalnost savremene politike. To je gotovo tužno gledati na kakav način neko definiše racionalnost. Ako je racionalnost biti uvijek na strani jačeg, pa to je racionalnost jedne obične kukavice. Evo pogledajte. Svi želimo da budemo na strani jačeg. To je jedna velika mrlja na karakteru srpskog naroda, da želimo da budemo na strani jačeg. I vidimo da i ovde postoje brojne snage koje nam govore, dajte da budemo na strani jačeg. Ovde kod nas i ovako ništa ne valja, ona braća Rusi koji nam štite jedinu formalnu nezavisnost i celovitost i integritet, kako se kaže, Srbije, ne, niko njih ništa ne valja, ne, mi vidimo da je jača Amerika, da je jača Amerika i ova bedna Evropska unija i tamo Kanada i Farska ostrva i tako da je, ne, mi u to verujemo. Mi smo zapravo izgubili ovde, ne u Rusiji, Rusiji više nemaju problema sa medijskim ratom, mi imamo problem sa medijskim ratom. Mi i dalje verujemo nešto na čemu nas je Tito odgajio. Da budemo protiv socijalističkog bloka, protiv socijalističkih zemalja, iako smo ispovedali socijalizam, nego da budemo sa zapadnim narodima. Bilo Žikara Koščević, bilo mnogi drugi koji su nekada još od nekih se zalagali za takozvanu tržišnu privredu, mogli bi sada sebe za pouku za uši, shvatajući da nikakva tržišna privreda, nikakav laissez-faire, nikada nije ni postojao. Nema te trgovine. Postoji trgovina koja se može ostvariti, a ona nije laissez-faire. Ona nije zapadnocentrična trgovina u kojoj vi dominirate morima i možete pretiti svakome. Danas to više nije moguće. Kontinent može da funkcioniše i bez mora. I bednici koji dalje tako jeftine teorije promovišu kao sile mora i sile kopna, moraju da shvate da nema više sila mora. Otkad je ruskih podmornica, nosači aviona mnogo ne znači. Otkad je supersoničkih raketa, isti ti nosači, naravno, ništa ne znači. Ne mogu da se odbrane. Ne mogu da se odbrane od realnosti. Sad zamislite kada bismo ovu istu realnost nemogućnosti odbrane nosača aviona preneli na našu situaciju, onda bismo trebali da preuzmemo ofanzivu zapravo. Mi vidimo da Amerika mora da reterira, očigledno je. Da su takve procene. Čak nije ni važno, odgovore li ili ne Americi sukob na Balkanu. Taj sukob na Balkanu u bilo kojoj varijanti, bilo da ga dobije, bilo da ga izgube, stavlja Ameriku u poziciju u kojoj više ne može da govori ni o jednoj svojoj vrednosti, niti može više bilo šta da upotrebljava unutar imperije kao nekakav pozitivan aspekt svog dejstvovanja. Ne, naravno, ne da ništa ne valja u Srbiji, nego je baš je grozno što imamo te Kornet rakete. Ja sam, naravno, 2008. godine uvijek govorio o tome, čak izdavao javne proglase u okviru Narodnog pokreta Srbije, da je Srbiji potrebna atomska bomba. Tužno je da je ljudska civilizacija došla od toga da ako čovjek ima atomsku bombu, da onda ima i suverenitet, a da ako je nema, da nema ni suverenitet. Pa eto, tako možemo da vidimo nekakva Kina ili Indija ili Pakistan. Indija, Pakistan, Sever, Crvena zvezda i to. Jer imaju zapravo svoju formalnu nezavisnost, Indija, Pakistan. A tamo postoji matematičari i fizičari koji će da podrže te nuklearne opcije. I makar neko govori o
a podjarmljenosti, recimo, Pakistana, ja. Ipak vidimo da je to jedno veoma živo političko područje ovaj koje postoje. Ali naravno, u Srbiji ništa ne valja, u Rusiji ništa ne valja, samo ne znamo zašto ovi svi sa američkim snom ne odu već jedan put u tu Ameriku i neka i žive svoj američki san, nego hoće da nam nametnu ovde. Ne, toga više neće biti vrlo uskoro, to će prestati da postoji. Zato je vrlo važno informisati se, pa posmatrati više medija. Žao mi je što, što je danas potrebno da čovjek bude političan u toj meri da malo više vremena posveti politici. U krajnjoj liniji svi ovi politični ljudi koji zapravo ništa i ne znaju, a imaju mišljenje o svemu, ne vrede pet para, jel? Odnosno, ne da oni ne vrede, nego ne vrede njihova mišljenja. Jer oni posmatraju jednu ili drugu televiziju, imaju ova ili ona uverenja koja su vrlo široka, vrlo naivna, pre svega, tako da vrlo često nisu relevantni sagovornici za bilo šta, pa ipak, eto, da kažemo, tu smo sad ovde da vidimo kako stvari stoje, jel? Ne da ne valja ništa u Rusiji, ne da ne valja ništa u Srbiji, ništa ne valja, ni u Rusiji, ni u Srbiji. Samo ništa ne valja, mnogo više, tamo gde nam pričaju da nam je tamo san, tamo gde ćemo bolje živeti u normalnim zemljama sa velikim perspektivama i tako dalje. Bednici koji se ne vraćaju u Srbiju žive sramotni život u tuđim zemljama, u kojima ne mogu ništa od ličnosti da ispolje svoje, u kojima samo obezbeđuju svoju tužnu egzistenciju. Sram ih bilo, moraju da se vrate. Kakva je to kukavičko odlaženje u tuđe zemlje? Za koji dobar život? Za život jedne svinje? Da imaš dovoljno para? Pa to je stvarno sramota, stvarno ništa ne valja u ovoj Srbiji. Zamisli da nas koji smo ostali ovde, kakve smo mi budale. Pa mi smo svi trebali da odemo u Honolulu, jebi. Mada je tamo bio neki Slobodan Milošević, makar se on zvao kraljica Lili u Vokalani. Nema veze, otići ćemo tamo, trpećemo, ješćemo govna svaki dan. Svaki dan ćemo glavu spuštati dole. Najstrašnije od svega je to da kad pogledamo ovo što nam je blizu, ova takozvana pseudo-Evropa, ovo što je zapadno od Poljske, 200 godina i više, 250 godina takozvanog građanstva u Evropi. 250 godina Francuske buržoaske revolucije, šta vidimo od evropskog građanstva? Vidimo sluge, poslušnike, pseudo štrajkove, dane u Britaniji, dane gneva i pobune, dok njihova država sprema psihološki rat protiv Srbije i uopšte sve moguće psihološke ratove od onog malo psihologa što imaju, a svi su behavioralne orijentacije, znači orijentacije gospodara prema robu. Oni svoje stanovništvo uništavaju, oni su, to što vidimo u Britaniji, to je tuga i beda. I oni se usuđuju ovde, Nikogoviće, da dođu i da bilo šta kažu. Da Šveđani koji imaju najveći broj silovanja po glavi stanovnika u svetu, se usuđuju da bilo kome ovde u Srbiji bilo šta kažu. Zna sve strahote one koje mi imamo, jel, koje su takve kakve već jesu. Ne, baš ništa ne valja u ovoj Srbiji, a naročito ne valja u Rusiji. Ta odvratna Rusija koja uspeva da, koja pravi iste one stvari koje je nama pravio Zapad 99. Zamislite da ukidate nekome stroju. Nama je to bilo kao dobar dan. Ali mi, ono pravo jednog merila, što kažu ni po babi, ni po stričevima, nego po pravdi Boga istinog, a ne ovi dvostruki standardi, mi nismo u stanju da primenimo na Srbiju. Mi u stvari kada nas bombarduju, mi kao i Rusi, mi nismo ljudi. Kao što su Rusi pustili da im ubiju 15.000 ljudi tokom 8 godina u Donbasu, tako smo i mi. Pa smo pustili da nam odu ljudi iz Krajine, pa ljudi sa Kosova, pa ljudi iz Bosne.
I to ne u poslednjih 30 godina, 84. godine smo videli relativno odlaženje Srba iz Bosne i Hercegovine, jel, da ne pričamo o Kosovo i Metohiji gde su Martinovići i slični slučaje bili samo, kako da kažemo, paradigmatični primer onoga što se zaista dešava. Ne, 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 dolazi drugo vreme, ovo je onoliko koliko ostajemo još uvek iza gvozdene zavese koja je dignuta, ona je već dignuta, ali gvozdena zavesa neće trajati još dugo, jer se stvari menjaju. Bitno se menjaju, osim toga dolazi zima.